I upravo smo imali prilike da vidimo jedan spot jednih mladih dečaka koji su u stvari samu pesmu nazvali Sweet Home Matejevac. Radi se o tome da su dečaci duhoviti, da su bili vrlo inspirisani, da su samim tim dobili određene nagrade. Dobro jutro, želim Filipu Radojkoviću, učeniku 2. razreda gimnazije 9. maj i Jovanu Nikoliću, učeniku 2. razreda trgovačke škole. Dobro jutro. Dobro jutro. Ono zbog čega smo ovde, a delom smo već videli, jeste upravo spot, dakle pesma koju ste vi osmislili. Radi se o mestu odakle ste vi, za sve one koji nisu znali koje mogućnosti pruža isto, a kasnije ćemo se dovesti na priču gde ste vi u Beogradu, zahvaljujući svojoj inspiraciji i mašti i onome što vas je interesovalo, osvojili brojne nagrade. Dakle, o čemu se radi prevashodno u spotu? Pa radi se o našem mestu. Napisali smo pesmu o njemu. A gde ste nalazili prevashodnu inspiraciju pored toga? Odakle vam ideja o tome da vi napravite ovakav neki spot i ko vam je u tome pomogao? Pa, ideja. Ja sam dobio ideju, zato što ne postoji nijedna himna za Matejevac. Znači, ovo je takozvana himna za Matejevac. Koliko dugo ste spravili ovaj spot za ovu pesmu? Oko 1 dana, snimali smo malo duže. Snimali smo možda nedelju dana. Aha. A ko je pisao tekst, ko je pravio... Ja sam tekst pisao, on je montirao. Aha, znači samo vas dvojica, bez ičije pomoći? Pa uz pomoć druga, on je snimao. Aha. Đorđe Nikolić. Dobro, vrlo je interesantna pesma koju smo videli i sam spot, naravno, prikazuje sve lepote vašeg mesta. A ono što me interesuje u stvari jeste da ste vi, zahvaljujući mašti koju smo već spomenula, u stvari bili u Beogradu i osvojili ste nagradu. O čemu se radi? Dakle, kakav je to Mobil Fest 2010. godine bio u Beogradu? Pa Mobil Fest je prvi festival klipova snimljenih mobilnim telefonom i mi smo snali neke naše klipove, poslali smo možda više od 30. Dobili smo nagradu za najveći broj klipova, specijalna nagrada. Evo slike sa Bodom Ninkovićem, tamo kada smo išli. On je dodeljivao nagrada, da. Aha, pa koliko je učesnika bilo u samom festu? Pa bilo je mnogo. Mnogo, ali tamo u Beogradu na finalu je bilo oko 10. Aha, znači vi ste ušli u onih prvih 10? Da. To je svakako onda uspjeh. Kakve su sve nagrade dodeljivane? Znači za najbolji klip, za najbolje je put u Disneyland, pa onda mobilni. Mi smo dobili neku opremu za kompjuter. Dobro, u svakom slučaju, bitan je sama satisfakcija o tome da ste vi osvojili nagradu u kojoj, verujem da od tih klipova nije samo bitan broj, već da je bilo dosta interesantnih stvari. Koji ćemo sada klip pogledati? Pa može DJ. Da, DJ. Hajde da pogledamo klip DJ pa da nastavimo priču. Mi smo zlo i kada se peva i kada se gubi mi smo zajedno. Nek se pesma oriti, neka se bije, nek gnjevi progovore. Na bojištu sjajno pevaju čuvari cele nacije. Neka bruje tribine, nek se čuje i naš glas. Mi smo budni i spremni i uvek smo uz vas. Neka bruje tribine, nek se čuje i naš glas. Mi smo budni i spremni i uvek smo uz vas.
Svitlo Matijevac, where the sky is so blue. Svitlo Matijevac, moje srce će uvek biti tu. Matijevac je mladi. Evo, imali smo prilike da vidimo momka koji je krenuo upravo iz Matejevca, dakle su i dvojice mojih gostiju od jutros i videli kako je on prosperirao. Dakle, Matejevac zaista nudi velike sredine svega i svih onih koji mogu sutra pružiti nešto ne samo našoj državi nego i svetu. Vi ste učestvovali u upravo ovom novom Medija Festu. Da li planirate da nastavite u Mobil Festu? Da li planirate da nastavite da se bavite ovim? To planiramo. Imamo ideje za nove klipove. Trebamo da snimamo film Braća Blizanci, prema našem romanu. Da. Pisali ste i roman. Da, i planiramo da snimimo film Na letnjem raspustu. I imamo naš sajt www.fićioc.webs.com i Tamo se nalaze svi naši radovi. Da, definitivno. Znači, vi ste pisali roman, već imate film. Scenariju imamo, samo trebamo da snimamo i tražimo glumce. Da. A hoće li to biti takođe ljudi iz vaše okoline ili pružit ćete mogućnost još neki? Pa može iz Niša. Da. Da, znači Niš dolazi u obzir. Da. Šta bismo još mogli da spomenemo? Dakle, koliko učesnika je bilo na festivalu, to smo već rekli. Da pravite videoklipove definitivno smo utvrdili, ali gde nalazite tu osnovnu inspiraciju i kada ste u principu počeli da se bavite ovim? Tu počeli smo pre oko 2 godine. Kad smo se upoznali, pa malo kasnije. Ne, kasnije. A da li mislite da je budućnost u stvari u upravo snimku sa mobilnog telefona? S obzirom da tehnologija toliko napreduje... Pa pošto sve i koristimo mobilni. Mislite da je tada najpraktičniji u stvari zabeležiti trenutak? Da. Pokazali smo već jedan klip. Šta ćemo još da pogledamo i da gledamo se uputimo ono što radite, ali prethodno da spomenemo da planirate da uradite parodiju na određeni film. Da, oženit ću celo selo. I šta planirate da dodate parodiju? Prikažete na koji način? Pa kao mi da trebamo da se ženimo. U original filmu naš komšija Peca, evo pozdravljamo ga, i on snima film kako bi oženio celo selo Matejevac, pošto ima mnogo neženja. Mi smo se dosetili na parodiju za nas da snimimo sa više od 16 godina kao da se ženimo. Oženit ću celo selo i tako. Da. I to ima... I to sve ima na YouTube-u, pa samo da ukucaju JC Cifićar i ima sve naše klipe. Aha, dobro, u svakom slučaju mi sad gledamo koji klip? Pa putovanje. Koji ide sledeći neki. Dobro, znači molim režiju da spremi naredni klip, mi se zatim vraćamo u studio samo da prokomentarišemo isti.
I u spotu koji smo imali prilike da vidimo, videli smo mladog Jovana koji je u stvari krenuo i potrčao da spasi određenih 10 dinara. Ti si u stvari vezan za Vuka Karadžića. Šta se Vuk? Pa Vuk Karadžić se nalazi na 10 A, da. Pa to je parodija spota Pupi Hvala i u originalnom spotu čovjek trči da bi spasio ženu, a ja trčim da ne bi pali 10 dinara i tako. To je ispalo smešno. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Hvala. Za kraj ću samo da vas pitam da li se vaš rad u vašoj viziji vezuje za medije, pošto ste definitivno pobedili na istima. Pa da, To veze. bavimo se i muzikom. Da. Zamolila bih samo kamermana da diplome koje su ovi mladi momci Da podijelim. dobili, da ih podelimo sa gledalcima koji prate našu emisiju. Dakle, planirate dalje učestvujete u Mobil Festu? Da, Kada je sledeće takmičenje? Već počeo. počelo je za 2011. Aha, znači sada se već šalju novi Da. klip. S obzirom da ste već dobili diplomu, svakako da imate satisfakciju da dobijete još neku. Nadamo se. Još jednom hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Kao što sam već rekla, želimo vam uspeha. Mi ćemo za kraj da svi zajedno pogledamo još jednom vašu takozvanu himnu Matejevcu, dakle Sweet Home Matejevac. 1, 2, 3. Dobrodošli u Matevci. Slušaj ovo.